ne znam da li ovo tamo planirano za parking, ali pogledajte i na ovom zemljanom delu su već počeli da se parkiraju. Dobro. Da li će ovo da čeka proleće ili ne? Tek Slaviša mi kaže Svilarov da privršavaju radove. Završena građevinska sezona. Ovo će biti lepo. Bije ovo krug dvojkom.